Već duže vreme želim da se pozabavim pričom o zmajevima. Čini se da su našim precima ova bića predstavljala mnogo više od samog mita. Ne postoji civilizacija koja ih nije pominjala i kojoj ova bića nisu učinila veliki deo tradicije. Verovali ili ne, hrišćani su išli najdalje i verovali su u stvarno, doslovno postojanje ovih stvorenja. U hebrejskoj Bibliji, u knjizi o Džobu, u poglavlju 41, zmajevi opisani su do detalja. Citiraću: neću propustiti da vam pričam o veličini tog čudovišta, njegovoj snazi i eleganciji, koji ima dvostruki oklop. Ko se usudi pogledati u ta usta, videće zastrašujuće zube. Njegova leđa imaju usko zatvorene redove kroz koje ni vazduh ne može proći. Njegovo frktanje kao da izbacuje bljeskove svetlosti. Oči su mu boje svitanja. Plamen mu struji niz usta kao iskrice vatre. Dim mu se sliva niz nozdrve kao kipući turski lonac. Njegov dah pretvara sve u ugalj. Dakle, manje više, svi smo kao deca kroz bajke i crtaće na ovaj sličan način doživljavali zmajeve. Međutim, bit ću otvoren i reći ću vam koja me je sumnja u startu i navela da istražim ova mitološka bića. Svi znamo da istorija nosi dve strane medalje. Naučna govori o milionima godina i dinosaurusima, a istorijska o nekih 8.000 do 10.000 godina i, između ostalog, o zmajevima. Svi ćemo se složiti da zmajevi nekako podsjećaju po opisu na te ogromne dinosauruse. Jedni i drugi su ogromni gmizavci, oblika zmije, a najčešće guštera, međutim ono što mi najviše privlači pažnju je činjenica da su po zvaničnoj nauci ptice upravo naslednici jedne vrste dinosaurusa, što priči daje čudnovat ton, jer se zmajevi često opisuju i kao leteći gmizavci. Čak ne često, nego uvek. Konekcija, ili da kažemo sličnost zmajeva i dinosaurusa, je toliko upečatljiva da meni postaje sumnjiva. A siguran sam i svakome ko istražuje, ne oslanjajući se na jednu stranu priče, već na ono što on zaključuje kroz istraživanje. Često me kopka ta misao šta ukoliko je ta priča o milionima godina namerno preuveličana da bi se ljudi osjećali opuštenije. Jer kada kažete katastrofe se mogu dešavati i u ciframa od 1000, tačnije više hiljada godina, onda to deluje nekako mnogo opasnije po psihu ljudske civilizacije. Te onda može iz tog razloga su ti milioni godina nekako olakšavajuća okolnost. Ovo me već dugo kopka i to je još jedan od razloga zašto sam krenuo u izradu ovog videa. Neverovatno, ali vidjet ćete dalje, po ko zna koji put nailazimo na omalovažavanje naših predaka. Stav da su to bili, slobodno mogu reći, uplašeni divljaci, koji su pronalazili te velike kosti po čitavom svetu i na osnovu njih stvarali bajke o zmajevima koji lete i bljuju vatre do te mere da postaju opterećeni ovim čudovištima, je meni stvarno plitko i gnusno razmišljanje koje mi smeta. Zamislite, divljaci, ali sa druge strane genijalci, jer shvataju da te kosti pripadaju upravo gmizavcima, te tako slikaju svoja mitološka bića zvana aždaje. Ma nije nego. Na sreću, svi smo mi danas drugo ili treće gradsko koleno i većina nas starijih ima sećanje o bakama i dekama i njihovom životu u prirodi i poznavanju prirode. Jedini koji se plaše prirode smo upravo mi, deca iz grada. Reći da su ljudi nekada davno pronalazili kosti ogromnih životinja i da su od toga pravili halabuku je prilično smešno. Jer su ti ljudi bili deo prirode, u njoj su živeli, u njoj su se hranili, u njoj su boravili. Oni su bili priroda, kao i sve životinje danas. Ali pitanje svih pitanja je otkud tolika sličnost? Zar bi neko dovodio u pitanje da li su zmajevi mit ili ne, da danas nemamo izložene dinosauruse po muzejima, koji su neverovatno takođe iz porodice gmizavaca i likom jako slični zmajevima? Pa ne bi sigurno. Mitski zmajevi takođe imaju repove i udove, kako i upečatljive zmijolike jezike. Da ne zaboravim i nečesto slikanje žaoka na vrhu njuške, ako tako mogu da se izrazim, dakle na vrhu glave gmizavaca, koje često pronalazimo kod vrsta poput, na primjer, poskoka iz naših krajeva i drugih raznih zmija. Dakle, jedina stvar koja deluje možda malo preterano i mitološki je zapravo ta vatra koju bljuje. Sve ostalo deluje poprilično slično i ukazuje na to da su možda zaista i postojali u to vreme dok smo i mi hodali. Sjetite se samo kako je do skoro biblijski potop bio razlog za
debelo ismejavanje, a danas knedla u grlu istraživača koji shvata da je mini ledeno doba zaista bilo u ne tako davnoj prošlosti. Međutim, svi dobro znamo da nakon ledenog doba mora uslediti šta? Poplava. Dakle, stalno neke koincidencije. A pogledajte vi ovo. Ovo je meni najjači dokaz da priča o zmajevima nije tek tako čist mit. Svi smo se nekada davno igrali igre i postavljali pitanja šta si u kineskom horoskopu. Svako se toga seća, sigurno. Dakle, Kinezi imaju 12 znakova zodijaka. Oni su pacov, vo, tigar, zec, zmija, konj, jarac, majmun, petao, pas, svinja i neverovatno zmaj. Dakle, u svih 12 znakova stvarnih životinja, drevni Kinezi odlučuju da stave jednu mitsku, izmišljenu vrstu po imenu zmaj. Jer su, jelte, njihovi preci pronalazili kosti po Kini i nekim čudom zaključivali da to moraju biti zmajevi. Kako su došli do zaključka da ta kost pripada vrsti gmizavaca, to jest zmaja, da nisu možda bili paleontolozi, te su ih sklapali u muzejima u dubini pećina? Gluposti. Zašto bi neko odlučio da stavi 11 stvarnih životinskih vrsta, znakova zodijaka, i samo jedan izmišljeni znak zmaja, koji se nakon više hiljada godina nekim čudom i nekom slučajnošću pronalazi u modernim muzejima po imenu dinosaurus? Dakle, jako slična stvar. Zar ne bi trebalo barem da bude 4 izmišljena simbola, na primjer, i 8 stvarnih simbola u vidu pravih životinja? Razmislite o ovome. Kako našim, po nauci, glupavim precima nije palo na pamet da su to možda kosti mamuta? Otkud baš gmizavaca, zmajeva? Otkud takvo poznavanje skeleta i fosila? Dakle, vidite kako po potrebi argumenta naši preci bivaju ponekad divljaci koji jednostavno kosti doživljavaju kao zmajeve, a sa druge strane su oni jako pametni te znaju da su te kosti gmizavca. Dakle, dvostruki aršini bez logičke baze. Ljudi su danas toliko prestali da koriste osnovnu osobinu mozga, to jest zaključivanje i logiku, da prosto kanali poput mog i drugih zaista moraju da postoje. Šta ćemo sa pronalaskom skeleta bebe mamuta od pre 30 i nešto hiljada godina u Sibiru, sa sve hranom u želucu? Dakle, iznenadno zaleđivanje, iznenadna smrt. Ne bih sada da pričam o tome da ne bih širio priču. Ali nisam uzalud rekao 30 i nešto hiljada godina. To je oko 6 puta dalje u prošlosti od ljudskih civilizacija u kojima postoje kakva sećanja i zapisi. Kako su ti ljudi znali da razlikuju kosti mamuta od kosti velikih gmizavaca? Da ih nisu možda pronalazili u kompletu, potpuno očuvane, mada ja nisam čuo za takav slučaj. I da jesu, zar bi ih ostavili tu gde su ih pronašli? A onda slavili do te mere da postanu deo tradicije i mita, da uđu u znak zodijaka. Po nekoj logici stvari, ako nešto ostavi toliko jak uticaj na ljude, male su šanse da bi čitave skelete ostavili gde su ih pronašli. Verovatno bi oni bili rasparčani i na kraju ne bi mogli ni da se pronađu u kompletu. Zamislite koliko daleko ide podsmejavanje precima. Ovo sam pronašao u jednom artiklu, citiraću. Pre 3 godine Dorothy Bell Polly je videla zmaja. Bila je deo tima koji je sakupljao kosti fosila za muzej u Virginiji. Pogledala sam, kaže, i ugledala stenu koja neverovatno liči na zmaja i upitala: hej, vidi li neko zmaja kao i ja? Nešto poput kada ugledate oblak koji liči na kučence. Ono što je videla, piše dalje, je bilo staro stablo fosilizovano pre, naravno, 300 miliona godina, visoko oko 20 metara i 3 metara široko. Mislim, ovo je zaista smešno i tužno. Pa zašto onda čitav kineski zodijački krug nije tako inspirativan, već samo u slučaju zmaja? Ili još bolje, otkud čitavom svetu i svim civilizacijama zmaj? Da nisu ljudi u Argentini takođe ugledali repliku fosilizovanog drveta koji liči na zmaja, pa onda i oni u Severnoj Americi i tako sve preko Evrope do istoka. Svi su viđali neke oblake u obliku zmaja. Ljudi, mi govorimo o biću koje se provlači kroz istoriju svih civilizacija po čitavom svetu. Koliko treba da budeš uzak i nemaštovit da poveruješ u priču, u bajku, da je čitav ogroman svet došao na ideju istog mitološkog bića, zmaja, sa jako sličnim karakteristikama, i to kod svih civilizacija. Pa ljudi u moderno vreme, u današnje vreme, vreme aviona,
Pa nismo preleteli okean niti bili u Americi i Australiji. A mi treba da verujemo da su drevni Amerikanci, Australijanci, Kinezi, Evropljani viđali kojim slučajem slične simbole u obliku drveta poput koje je videla Poli i na isti način preslikavali i slikali zmajeve potpuno iste. Zmijolika bića sa žaokama, nogama i repovima. Da nije možda mnogo logičnije da su u to vreme zapravo postojali gmizavci po imenu zmajevi, pa su naši preci pričali o njima i tako su i dospeli u zodijačke znakove među, na primer, kineskih 12 stvarnih životinja, pa i taj jedan navodno izmišljeni zmaj. Da li ova logika je samo meni logična ili sam ja lud? Šta vi mislite? Pored Kineza koji su nekako simbol zmaja, i mi Sloveni imali smo naše zmajeve. Rusi čak i doslovno koriste reč zmeji, dok mi sa Balkana zmaja kroz istoriju nazivamo aždaja, ala, hala, aždaha. Po čitavom svetu postoje ogromne skulpture aždaja, od kojih mi je najsimpatičnija troglava ala u Rusiji, nekako je stvarno izgrađena, vala baš. Jedna od bivših članica Jugoslavije, Slovenija, u Ljubljani, ima skulpturu zmaja. Pa zatim u Argentini, u Patagoniji, beli zmaj, pa u Minhenu na staroj zgradi, u Takomi u Americi. Kada počnete da kucate i tražite zmajeve po svetu, nećete verovati koliko ih ima. Ispada da je ovaj mit otišao toliko daleko da su ljudi postali opterećeni aždajama iz nama nepoznatog razloga. Ponovit ću još jednom ovu glupost. Kako kaže Wikipedija, tako što su pronalazili velike kosti, te su ih pogrešno protumačili i nazivali zmajevima. Mislim, neverovatno. Da ne pominjemo zastavu Velsa, na primjer, sa sve upečatljivim crvenim zmajem, za koji se smatra da potiče od simbola u vreme propasti Rimskog carstva, kada su ostaci istog ratovali sa Anglosaksoncima i koristili simbole zmaja kao snage da se očuvaju i suprotstave u vreme novih moćnih sila. Kod nas postoji već svima poznata priča o Svetom Đorđu koji ubiva aždahu, ili Sveti Georgije. Bio je veliki junak u vreme cara Dioklecijana. Veoma je slavljen kod nas u Srbiji Sveti Đorđe ili Đurađ, po kome se i slavi slava Đurđevdan, jedna od najvećih slava. Baš Georgije Đorđe Đurađ ubija aždahu. Ta priča potiče iz legende koja kaže da je u Palestini živela velika aždaja, koja je meštanima stvarala velike probleme. Priča se da je izlazila iz jezera i proždirala ljude, da je imala otrovan zadah, te su ljudi prinosili decu kao žrtve kraj jezera, koja bi ubrzo bila proždirana. Jednom prilikom jedna devojčica bila je planirana za sledeću žrtvu, ali je njen plač dozvao Svetog Đorđa, koji je na kraju savladao aždaju. Tek sada shvatam koliko su sve legende pisane da govore o precima koji nemaju ni malo mozga, te izmišljaju sve te priče i žrtve. A zapravo, kada malo bolje razmislite, pa mnogo je logičnije da su neke goropadi, nazovimo ih aždaje, gmizavci, ulazili u sela i u trenucima nepažnje lovila decu, jer su deca najlakši plen. To se dešava i danas, gde predatori uglavnom ciljaju na slabije, povređene životinje ili pak mladunce, u našem slučaju decu koja u nepažnji odu koji korak dalje i tako izgube život. Pa koja vrsta odnosi svoje mladunce i prinosi žrtve kraj jezera? Kojoj to vrsti možete tako odneti mladunče iz ne znam kog glupog razloga i ostaviti ga da ga neko pojede? Evo, postavit ću vam pitanje. Da li vam deluje realnije da su ljudi nekada davno odnosili decu i ostavljali ih kraj reke, ne bi li ih zveri pojele, ili su zapravo zveri iz zasede napadale decu? Pa zar bi majke i očevi dozvoljavali da im neko odnosi decu? Zar bi takve zajednice u krajnju ruku opstajale ili bi se urušavale? Pa ko bi ostajao u plemenu, zar su očevi to gledali tek tako ili su se borili? U kojoj to prirodnoj zajednici možete tek tako nekom uzeti mladunče i odvesti? Dakle, potpuno je neverovatno da mi danas imamo po muzejima čitave skelete dinosaurusa ili ogromnih gmizavaca, za koje naučno tvrdimo da su postojali, a da u čitavoj civilizaciji, u bližoj istoriji, imamo priče o zmajevima, aždajama, aždahama, koji neverovatnom koincidencijom su takođe gmizavci sa takođe dugačkim repovima, udovima i neverovatno podsećaju na dinosaurus. Da li je ovo sličnost koja mene toliko fascinira ili je zaista ono u šta ja sumnjam? Naravno, ne moram biti uopšte u pravu, ali mi je neverovatno da se
paralele povlače iz istorijskih predanja i iz naučnih otkrića i da ih jedino razlikuje milionski broj godina. Imamo dinosauruse, u mitu i u istoriji imamo zmajeve. Imamo potope, u nauci imamo ledena doba. Dakle, jedino što se razlikuje su broj godina. Moram da priznam da mi je pokriće za ovu priču najviše dr. Terzin, koga smatram za dragulja modernog doba. Veliki broj vas zna o kome pričam, a vi koji ne znate, nemojte trošiti ni časa posle ovog videa i poslušajte sve što je taj čovek izgovorio. Radi se o kanadskom profesoru sa našim poreklom, koji nam otkriva neka jako važna naučna otkrića sa stanovišta čoveka koji razmišlja svojom glavom. Neki će vam reći on je kreacionista, ali to je potpuno nebitno za sve ono što taj čovek priča, što je jako bitno da čujete. A on je tek tako. I kako sam kaže, u Kanadi postoji zakon o slobodi govora, koji profesoru dozvoljava da iznosi svoje mišljenje, ma kakvo ono bilo, pod uslovom da ga iznosi van univerziteta. U ostatku sveta, pa i kod nas, naučnik ili profesor dobio bi momentalni otkaz i isključenje iz naučne zajednice, iznosi on mišljenje unutar ili izvan obrazovne ustanove. Elem, zahvaljujući njemu, saznao sam da radio datiranje, koje nauka smatra za ključni dokaz određivanja starosti bilo čega, stena, fosila i tako dalje, svodi se na pretpostavci da su uslovi uvek bili isti. Dakle, kako danas, tako i pre više miliona godina. Već sada znamo, naravno, da ni klima, a ni uslovi nikako nisu mogli uvek biti isti, kako zbog mini ledenih doba, tako i zbog udara asteroida, ako je verovati samoj nauci. Katastrofe su se dešavale. Da ne pominjamo i potencijalne erupcije vulkana, pa pomislite samo koliko će se sastav materijala promeniti samim udarom asteroida, kroz neshvatljivo velike temperature samog udarca, pa i poplava nakon toga. Znamo na šta liče žive materije posle dužeg boravka u vodi, pa na bubre i promene se. Isto tako i potencijalne erupcije vulkana koji su u stanju da istope i najčvršće stene i promene im strukturu i opis. Jedno sam čak gledao i na zvaničnim medijima, gde su pronađene biljke savijene ispod ogromnog leda, kao da su trenutno zaleđene. Zna se kako bi izgledala biljka koja pati od zahlađenja koje traje hiljadama i hiljadama godina. Ne bi sigurno izgledala očuvano, što logično ukazuje na trenutnu katastrofu. Dakle, trenutne katastrofe su se očigledno dešavale. Dakle, radiodatiranje nije baš toliko precizna metoda, po rečima jednog jako školovanog i cenjenog profesora kakav je dr. Terzin. A njemu svakako više verujem nego sebi ili bilo kome drugom. Baš zato što iz naučne zajednice, što ima veliko znanje, poznaje naučni metod i jednostavno iznosi objektivno mišljenje, što je maltene zabranjeno u nauci. Zato sam i rekao da je čovek dragulj. Sad, što je najsmešnije, zvanična nauka i ne krije katastrofe, ali im one takođe ne narušavaju preciznost radiodatiranja, što je prilično neozbiljno. To se mora uzimati u razmatranje. Razmišljam glasno. Dakle, šta ako istorija živog sveta nije toliko davna, već prilično mlada, i da su zapravo veliki gmizavci, dinosaurusi, to jest zmajevi, delili kopno sa ljudima, ali su ljudi zbog sitnije građe lakše preživeli periode nakon katastrofe, jer im je bilo potrebno mnogo manje hrane. Ovo zvuči meni, a nadam se i vama, prilično logično. Tolike životinje sigurno ne bi preživele sa jako malo namirnica i naravno izumrele bi. Mi bi preživeli i sa kolena na koleno prenosili priču o goropadima sa kojima smo delili prošlost. Te iz tog razloga smo bili u stanju da ih tako precizno opišemo do tančina i da im, razume se, svedočimo na svim krajevima sveta. Ovo je jako bitno, dobri moji ljudi. Jako bitno. Zmajevi, aždaje ili ale prepoznati su u svim različitim narodima davnih vremena, hiljadama i hiljadama kilometara jedni od drugih. Pa kako? Zar neko zaista misli da bi neki putujući lutalica koji je prešao 1000 kilometra i tamo nekom plemenu ispričao priču o aždaji, a njima ona zazvučala toliko zanimljivo da su veliki deo svojih mitova nastavili da pišu na osnovu te priče? U svakom slučaju, deluje mi nekako da aždaje neverovatno podsećaju na dinosaurus. I mislim da tu ima nečega. Volim vas fes, do sledećeg videa. Pozdrav, dobri ljudi.